Jao, goste, dobar dan, dobro nam došla. Svi jedva čekamo da dođe numerolog i da nam ispriča kakva nas to 2025. godina očekuje i totalno smo sad se pretvorili uho da čujemo, a boga mi oko da malo gledamo kakva nas to 2025. godina očekuje. Prvo, dobar dan tebi i našim gledalcima. Ja moram prvo da čestitam Božić svima koji danas slave. 2025. godina, možemo svašta da čitamo ovih dana, ali ja moram da kažem da je to jedna zanimljiva godina numerološke devetke i godina koja nam daje mogućnost da preispitujemo nekakve stvari i da razmišljamo da li smo mi proteklih 9 godina dobro postupili, da li smo doneli neke odluke kako treba ili ne treba. Generalno, svaki numerološki ciklus traje od 9 godina i mi tih 9 godina dobijemo zaista da postupimo u nekim stvarima možda loše, možda dobro, možda agresivno, možda manje agresivno, ali sve to negde treba da se dogodi. Ono što moram da napomenem jeste da i nije tako loša godina, koliko god na početku delovalo, je tako da sam bila možda malo onako hladna, pa nagovestila da će biti teško, nije baš tako teško. Ja sam čula da će biti neka 3 znaka koje će doživjeti neverovatno uspešno. Sreću i uspeh, da bome, ali moram da napomenem i to da su ta 3 znaka prvenstveno Ovan, Lav i Vaga. Ali isto tako moram da napomenem da će i Rak u prvoj dekadi godine imati velike transformacije i promene i generalno imamo Mars koji je retrogradan do 23. februara. Je li to ovo u izgonu? U izgonu, jeste, ali je on u znaku Lava i u znaku Raka retrogradan, pa će ta 2 horoskopska znaka da se preispituju i da donose pravilne odluke. Ja moram da napomenem, svi vi koji ste rođeni u znaku Lava i Raka i u poznaku, ako vam je Lav i Rak, da je ovo period preispitivanja i donošenja važnih odluka vezano za porodicu, dom, bitne stvari. Oni koji su u braku razmislit će da li je to bilo zaista kvalitetan brak ili nije. Oni koji su u nekim dugim vezama doneće odluke da li da ulaze u brak ili ne, a oni koji su slobodni, eto prilike da se zaljube i to u sudbinske partnere. Tako da generalno prva dekada godine nije loša, druga dekada godine je odlična i doneće velike promene za, zaista moram da napomenem, Ovan, Vaga, Lav su znaci koji su zaista imali jedan duži period emotivnih problema, poslovno džene, ali emotivno većina njih je zaista bila u nekakvom mraku, ilegali ili, što ja volim da kažem, u nekim karmičkim vezama i to nije moglo da se drugačije reši, ali ovo je sad period kada će narednih punih 16 godina imati uspeha. Tako da, ko čeka, taj i dočeka. Ovan, Lav i Vaga. Jeste. Jao, svaka čast, nisam tu, a mi smo ostali, šta da radimo mi ostali? Vi ostali? Ajmo o ljubavi. Ko će tu biti nekako najljubavniji? Generalno Lavovi, Ovnovi i Vage i jedan deo godine Rak će imati pozitivne aspekte za emotivno polje. Ovi drugi znaci bi trebali da se baziraju za posao, za karijeru, donošenje nekih važnih, bitnih odluka za posao, pa oni koji planiraju nekakav privatan posao, eto prilike, recimo blizanci imaju odlučan period negdje maj, juni, juli mesec za potpisivanje nekih novih ugovora, možda mogućnosti otvaranja nekakvih privatnih svojih firmi, tako da to treba iskoristiti. Sjajno, ovo ću da zapamtim. Ova žena ovde, kad vam to kaže, to vam je tako samo da vam kažem. Nije reklama, nego je zaista istina, znam o čemu pričam. I mnogo toga smo proživjeli, evo ovako sad i ovde, i društveno aktualna i politička je ovo emisija, je vrlo informativna, kao što i sama znaš, nekako može da se desi prestanak nekog rata, neka mirnija slika na tom vidiku 2025. godine. Da,
Odlično pitanje i pitanje koje zapravo svi u nas interesuje. Tako da ja očekujem da će druga polovina godine doneti razrešenje svih problema na globalnom svetskom nivou vezano upravo za Marsa koji je bio poprilično agresivan, a Mars je planeta koja donosi i ratove i hladno oružje i hladne riječi i sve ono što je nekako vezano i što mi i astrolozi gledamo zapravo gde nam je Mars i kako ćemo odreagovati u datom momentu. Nažalost, imali smo planetu koja je bila ugrožena i samim tim i negde pomračenje se dogodilo i dogodile su stvari koje jesu. Ja očekujem tamo zapravo juni i celo leto dobar aspekt da se neke stvari reše, ali mi ne možemo, obično kad gledamo aspekte, gledamo kada su predsjednici država rođeni da bi mogli naravno reći adekvatan odgovor za tu državu, jer zapravo predsjednik je taj koji vodi celu priču. Super, ajde pređemo na predsjednika koga smo svi pratili u posljednje vreme, to je stari novi predsjednik Amerike i njegova prva dama, da vidimo šta kažu oni, jer na mnogo toga zavisi od Amerike. Evo da pogledamo uvodnu priču. Od kontroverziji i hladnokrvnosti do šuškavih afera i ponovnog pregovaranja predbračnih odnosa, veza između Donalda i Melanie Trump trajni je izvor fascinacije i javnih nagađanja, a horoskop otkriva mnogo o njima. Donald Trump je blizanac u horoskopu rođen 14. juna 1946. a Melania 26. aprila 1970. godina i u horoskopu je bik. U braku su od 2005. i često su na meti komentara da se razvode, da im je ljubav farsa i da se sve svodi na interes, odnosno novac. Da li se astrolozi slažu sa tim? Kakav je uporedni horoskop blizanca i bika, prvog čoveka i prve dame Amerike? Moram da pitam gostu Dragišić, jel postoji neko astrološko objašnjenje o lepoti Melania Trump? Pa ćemo preći na gospodina. Da, gospodina ćemo za kraj. Da. Je li možda neke u Veneri, neke planeti? Ona je žena rođena u znaku bika i tipično za ženu bika važi planeta Venera koja dominira tom lepotom, izgledom, elokventnošću i tako dalje. Ona to zaista se posjeduje, a da ne pričamo o tome što je ona negde sa ovih naših prostora. Nigde lepših žena nema nego sa naših prostora, generalno. Jasno. Moram da napomenem, ona je u jednoj divnoj godini, dobroj i stabilnoj godini koja će doneti velike promene i ona negde može, kako bih ja rekla, iz tame da deluje na celu situaciju. Znači, ona je skriveni lider u stvari. Apsolutno. I godina je za nju fenomenalna. Ono što moram da napomenem jeste da bi trebala malo, recimo, da povede računa sa zdravljem. Jeste malo rizičan period negde proleće. Ja kad govorim proleće, mislim na mart, april i maj mesec, ali ova godina je odlična, a ona 2026. fenomenalna. Aha, a šta je sa Donaldom Trumpom? Sa Donaldom nije me iznenadilo uopšte što se ponovo vratio na tron, to je sudbinska godina i sve ono što negde zaslužimo upravo od onih prethodnih 9 godina, što smo pričali, ciklus od 9 godina, dođemo do te sudbinske godine kada Bog nama kaže, aha, vi ste bili vredni, radni, pošteni, sada ćemo vas opet vratiti da vidimo šta smo naučili, a šta nismo naučili. Tako da ja očekujem jednu sjajnu godinu. Hoće on zaustaviti ove ratove? Ima jako dobre aspekte za to i negde već mart, april, maj i ceo juni mesec daje dobru komunikaciju, sve ono što je vezano za četvorku, a četvorka numerološki jeste Mars i jeste Saturn generalno, tako da ja očekujem da se tu stavi tačka. Još samo ovo pitanje moramo da završimo, a uvek je najslađe na kraju. Svi primećujemo razliku u godinama, to kod njih, bar što se tiče uporednog horoskopa, funkcioniše? Funkcioniše, s tim da ja moram da napomenem da ova godina zaista može biti malo rizična po pitanju bračnih odnosa, može biti malo hladnija komunikacija,
Neka vrsta distance bi mogla da se dogodi između njih, ali to je negdje valjda potpuno i normalno. Ali ima i ljubavi tu i Ima tekako, tu ljubavi, a ne to bez samo daljnjeg, interesa što uglavnom pripisuje njima. Ja, gostom, mnogo hvala na današnjim nekim aspektima koji će nam pomoći da ipak malo razmislimo i da razmišljamo sve više i o numerologiji i o horoskopu za 2025. godinu. I mnogo hvala na svemu što će se tek desiti, a već smo mi pričali ovde prvi, pa ćemo da se pohvalimo, kažemo, a kad smo mi, kad je nama Goca to rekla i sve najlepše u 2025. Hvala vama na gostoprimstvu i celoj ekipi koja ovo realizuje, njih moramo da pohvalimo i naravno našim gledalcima Tanjuk televizije želim da čestitam 2025. Prvenstveno da budete zdravi, a ostalo ćemo lagano. To jeste. Mi danas toliko, sutra sa vama koleginica Ivonija Fali. Prijetno!